Poštovani građani, poslednjih dana učestale su pretnje državnim organima, političarima koji misle drugačije, tužiocima, sudijama, naučnicima koji su se drznuli da kažu istinu i da se suprotstave narativu tajkuna i kriminalca Dragana Šolaka i njegovih političkih slugu. A došli su dotle da su konačno se setili onoga o čemu sam im govorio sve vreme. Došli su na ideju da bi trebalo u cilju provođenja revolucije da me ubiju. I već mnogo puta sam im govorio da im je to jedino rešenje, jer na izborima oni da pobede neće nikada. Ne zato što su pravila ovakve ili onakve, već zato što ih narod nikada nije hteo i nikada ih neće hteti. Ali vama, ljudi, želim da kažem, možda mogu da me ubiju, ali da pobede u Srbiji i da naprave nekakvu revoluciju na lažima zasnovanu, na prevarama i vrate ljude u prošlost, vrate ljude u vreme lopovluka, krađe, pljačke, nestanka Srbije, to neće moći nikada. Zato budite mirni i spokojni. Od takve gluposti nema ništa. A ono što je mnogo važnije i što je dobra vest, želim da kažem našim penzionerima da izgleda, i zahvalim se vladi, da izgleda vlada prihvatila moju ideju da povećanje penzije ne ide od 1. januara, već od 1. decembra, mesec dana ranije. Verujem da će biti 11% uvećanje penzija, značajan pomak za naše penzionere, a bit će još mnogo dobrih vesti. Hvala vam i bez mnogo nerviranja, pobedit ćemo ih kao i uvek i pobedit će Srbija. Srbija ne sme da stane.